I zdravo ljudi, ovdje Johan. U današnjem videu, pre nego što kažem u čemu je današnja tema, prvo da pozdravim neke ljude na Instagramu. Danas pozdravljaju Uka, Veljko Davidović i Tijana Tadić. Ako vi želite pozdrav za nekom od sljedećih mojih videa, sve što treba je da me zapisite na Instagramu. Link mojeg Instagrama će ostati na tu gore, u videu, a imat će se i u dole u deskripciji. Ostavit ćemo link mog TikToka, nisam nešto aktivan tamo, ali zapratite me i tamo. Čim smislim ideju, snimat ću i tamo. Ostavite na ovom videu like, to pod obavezno. Jer što više lajkova, to meni mnogo znači, a vama ne oduzima puno vremena. Ostavite subscribe, ako to već niste uradili. Gledao sam statistiku mojih videoklipova i mojih subscribera. 94% vas nije subscribe na moj kanal. Pa sad ovako, svako od vas ko gleda moj klip, neka ostavi like ako mu se svidi, ili dislike ako mu se ne svidi, i ostavite subscribe ako već to niste uradili. Nemojte biti neutralni. Uradite sve što treba i oglasite ono zvonce da biste uvijek bili obavešteni kad ja izbacim novi klip. Sad da kažemo o čemu je današnja tema. Današnja tema je od iluzije do stvarnosti. Ako ste gledali moju prošlu priču, ista horror priča je i sad. Mislim, nije priča. Ovo je situacija koja se desila stvarno. Znači, nije laž. Dosta imamo i priča na mom kanalu koje se nisu desile, koje su laž. Ali ovo, kad objavim, kad kažem od iluzije do stvarnosti, znajte da je priča istina. Pa je vrijeme da počnemo sa ovu priču. Ne da vam ispričam ako vam ne pokažem ceo snimak. Gledajte i uživajte. U prošloj epizodi imali ste priliku da se uverite u to da razne situacije u kojima su se ljudi susretali sa brojnim prisustvima duhova ipak nisu samo prazne priče. O tome nam je prošli put govorila Gordana iz Sremske Mitrovice, a današnja epizoda zapravo je nastavak priče njene porodice koja je tokom godina boravka u toj kući proživljavala jako stresne situacije. Kada bi ruine mogle da govore, mogli bismo čuti mnogo više od onoga što saznamo kada otškrinemo vrata istorije i zavirimo u riznicu prelepih artefakta drevnog sirmijuma. Danas je to Sremska Mitrovica, grad bez onog značaja koji je imao u vreme stare Rimske imperije. Upravo u tom gradu mi smo došli do mistične priče koju je doživela jedna porodica. Ja sam pozvao ekipu za snimanje zato što smo doživjeli to što smo doživjeli u jednoj neobičnoj kući gdje smo stanovali. Ta kuća je bila jako neobična i jako misteriozna iz tog razloga što se čudne neke stvari tu dešavale. Tačnije rečeno,
kako bih rekao, da je verovatno i moja supruga Gordana već pričala o tome. Neke stvari su počele se dešavaju odjednom, znači iz čista mira. Mi smo smatrali da je ta kuća normalna, kao i svaka druga kuća, kao što je normalno, jel? Za življenje. Međutim, to su počele odjedanput da se dešavaju neke misteriozne stvari. Tačnije rečeno, čuli se neki koraci neobjašnjivi. Neko lupkanje, pucketanje, pa čak i kucanje u vrata. Ja sam smatrao, ja se nisam baš previše nešto obazirao na to, u smislu da sam baš sad nešto imao neke velike strahove, međutim, kako su stvari odmicale i kako se to ponavljalo, iz dana u dan se to ponavljalo, i meni su strahovi postali sve veći i veći. Tako da ni meni stvarno nije bilo sve jedno što ja to sve doživljavam i što proživljavam, a što naravno proživljava i moja supruga. Što proživljava i moja deca, nažalost. Ja sam inače tada radio u jednom taksiju kao dispečer. To je tada i počelo, čini mi se, ta priča, kada je mene supruga pozvala prvi put da mi ispriča nešto što se desilo. Tada me ona zvala usplahiranim glasom. Bilo je to nekih 3, 4, 5 sati, ne znam više, se ne sećam tačno kad je to bilo. Od prilike, usplahiranim glasom je rekla: Halo, braco, imamo nešto u kući. Ma ne mogu da ti objasnim. Rekao, ti si to sanjala, Gordana. Joj, molim te, dođi. Molim te, dođi, braco. Ajde, požuri. Ajde, požuri. Mi smo se jako poplašili, i deca, i ona se poplašila. Ja sam rekao, Gordana, pa ti to sanjaš. Nemoj me uznemiravati, imam još sat vremena da dođem kući, pa ćemo pričati. Ma ne, kaže, zaista, nešto se čudno dešava, kaže, stalno čujem neko pucketanje, kaže, čujem neke korake čak. Cela porodica bila je prepuštena sama sebi. Čak i da je bilo nekoga ko bi im pomogao, to ne bi bilo izvodljivo, s obzirom na to da se radilo o nečemu za šta ni oni nisu znali šta je. Ne brini, bit će sve u redu. Ne brini. Ja bio sam skeptičan tada. Nisam pridavao sad tu neku veliku pažnju, ali ajde, rekao, ajde, šta sad, šta je tu je. Imam još malo do kraja radnog vremena i doći ću kući da ja to lično se uverim. Ja tad kad sam došao kući, tad se iskreno rečeno nije nešto puno ni dešavalo. Ona je do duše meni ispričala tu priču i sve je to tako kako ja njoj verujem da je to sve bilo tako. Nemam razloga, mislim, da joj ne verujem, mislim, brakom inače nemamo nikakvi tajni i inače nemamo nikakvi tajni. Ali tu priču su potvrdili i deca. Nisam bio siguran da su oni to sanjali, jer nemoguće da sanjaju svi jedan isti san. Ne brini, bit će sve u redu. Razni zvukovi koji su potvrđivali nečije prisustvo u kući stvarali su strah koji nije prestajao. Svaka nova noć donosila je sve veći nemir.
Ja sam Dalibor, inače sin Gordane. Mi smo živeli u toj kući, ajde da kažem, ukletoj kući. Kako bih ja to nazvao, ja inače ranije nisam verovao u duhove, to ono, smejao sam se uvek kad mi je neko pričao o duhovima, mislio sam da to ne postoji, ali onda se izdešavalo šta se izdešavalo i počeo sam da verujem. Od trenutka kada je video siluetu čoveka koji je stajao u njegovoj sobi, svaka nova noć za Stefana je bila novi košmar. Ali ajde, pustio sam te tako, mislio sam da možda si nešto i desilo, Bože moj, mislim, čuda postoje, duhovi, ja sam smatrao da duhovi zaista postoje, da duše umrlih ne idu sve na onaj svet, nego da neke duše ostaju i ovdje. Pogotovo one duše koje nisu našle neke smirenje svoje. I tako, prošao je taj dan, došla je noć, spavali smo u krevetu, ja i u našem krevetu, deca u svojoj sobi. Jasno se lepo čuju koraci i ugibanje parketa. Ja sam samo se ladno onako okrenuo prema goci i sam se je pitao, rekao, da li ti čuješ ono što i ja čujem? Ja sam tada ustao, otišao sam do vrata. Prvo što je bilo, otvorio sam vrata od hodnika. Pogledao sam levo, pogledao sam desno. Nigde nikoga. Uhvatim za bravo. Glavnih vrata koje su bile zaključene, naravno, jer sam ja sam zaključan. Nema ni tu nikoga. Ako je neko mogao da uđe, a lepo sam čuo korake. Odnosno, svi smo čuli korake. I tada sam otišao do kupatila da proverim. Vidim da nije možda slučao neku kupatilu. Nije bilo nikoga. Išao sam u kuhinju koja je sa leve strane, naravno i u kuhinji nisam nikog zatekao. Onda sam brzim korakom otišao u dečiju sobu jer sam se najviše plašio da možda ta osoba nije otišla tamo, da se sakrila kod njih. Jer deca su ipak deca, deca će se jako uplašiti ako je bilo koja osoba u pitanju. Ne znam da li je provam. Pa prvi susret imao sam sa 13,5 godina, kada sam spavao. Znači, nešto me je probudilo. Ja ne znam šta je to mene tako iz dubokog sna moglo da probudi, čisto da mi da neki znak da je to nešto tu. I onda video sam siluetu čoveka, malo krupnijeg visokog čoveka. Nisam sada baš zapažao detalje, ali čuo sam da se čuju neka škriputanja, neki koraci, nagibanja po parketu i tako. U tom trenutku sam se osjećao ono uznemireno, poplašeno. Nisam znao u tom trenutku šta da radim. I prvo što je bilo, to je ja sam pozvao svoje roditelje. Prvo što sam uradio,
Otišao sam kod dece u sobu i prvo što je bilo i što mi je palo na pamet da pitam sina koji sam vidio da je već budan, Dalibore, da li si ti čuo ovo što sam ja čuo, što je mama čuo? Tata, plašim se. To je bilo ovdje. Roditelji kada su došli, oni su ušli u sobu i ja sam krenuo da im pokazujem na kom je mjesto to bilo, ali međutim ništa nisu zatekli. Ja sam rekao sinu, nemoj se plašiti sine, kogod da je, šta god da je, ne može nam ništa. Treba, evo ja sad idem odmah u kuhinu da uzem kuhinski nož. I detaljno ću provjeriti svaki kutak svih prostorija koje imamo u kući. I tako sam i uradio. Otišao sam, uzeo sam kuhinski nož. Prvo što je bilo, otišao sam na lice mjesta, znači ponovo sam otišao u taj hodnik. Pretražio sam svaki kutak gdje je ta osoba mogla se sakriti. Znači iza nekih ormančića, otišao sam u patilo, pretražio sam ponovo svaki kutak, naravno sa nožem u ruci. Obišao sam sve sobe koje smo imali. Konstatovao sam da zaista nikoga nije bilo u kući. E tad mi je prvi put pala na pomisao, kao i moje suprzi. To je duh. To je duh neke osobe. E sad, zašto je on tu? 100 pitanja mi se postavilo tada u glavi. Zbog čega je taj duh tu? I naravno nisam imao tada trenutni odgovor, ali sam ga tražio u danima koji su predstojali. I tako je bilo. Sljedećeg dana, kada se te neke stvari počele dešavati gotovo istovetno, znači sa dodatkom kucanja u vrata, koja je također i moja supruga čula, a i deca. I onda sam se već zapitao kakvog li smisla ima to. Zašto nas taj duh uznemirao? Ne, moja supruga Gordana meni skrenula pažnju na neke stvari. Rekla mi je da je čula da je u toj kući nekada bila, odnosno postojala partizanska bolnica. Da su tu bili teški ranjenici. Jako teški ranjenici. I, znači, ja sam se zaledio. Ja sam to odmah poistovetio sa tim duhom. Znači, istog momenta kad je ona meni to ispričala, tog momenta se ja... Počeo sam da se ježim. Znači, jeza me uhvatila po rukama. Kroz cijelo telo se prožimao. Kasnije sam shvatio da je to sigurno da je taj duh neke preminule osobe koja je vjerojatno u nekim mukama možda umrla u toj sobi, u toj prostoriji. Činjenica da se u toj kući za vreme Drugog svjetskog rata nalazila bolnica svakako potvrđuje mogućnost da su u dvorištu kuće sahranjivani preminuli pacijenti. Čuo sam između ostalog da te osobe koje umru na neki misteriozan način ili u nekim mukama ili u nekim nemilom događaju, ako se desilo nešto strašno, ili da one ne mogu da nađu tako lako smirenje. Znači da se smire, da
Jednostavno, one su tu, one tu ostaju, tu gde se to zbilo, gde se to sve dogodilo. Tako mislim da je, to je, da je taj duh upravo duša te jedne nesmirene osobe, odnosno tog ranjenika nekog koji je umro možda u nekim teškim mukama. Sve mi se događalo kao i tebi. Samo što mi je sad svega čudno što je neko dozivao moje ime. Silvana, Silvana, moje ime je drugačije od drugih. Retko je. Ne znam, dozivanje po imenu, a konkretno da me neko i po danu dešava se da me po danu to zove, ali mi je gore bilo noću. Pogotovo ako suprug radi treću smenu, pa nekako malo se plašim. Ja sam jednoga momenta zaista čuo neki glas iz dubine kako doziva moju suprugu. Jednostavno nisam mogao da poverem da li se to stvarno dešava. Ali lepo se čuje da je neko doziva. Ja sam pitao Gordana, možeš ti da mi objasniš šta je on? Kaže, da, pa pričala sam ti, kaže, o tome i pričala sam ti to iskustvo. I iskustvo bivše stanarke koja je također to isto na ovom istom mestu doživela da je neko doziv. Ali sve skupa, sve što smo doživjeli, teško je to podneti. Teško čovjek može ostati potpuno, da kažem, potpuno normalan. Naravno, to ne pričate svima. Pošto će neko smatrati da ste ili prolupali ili šta ja znam. Ali onom kom možete kada ispričate, onda ljudi shvate da vam se to zaista dešava, jer nemam nikakvog razloga da izmišljam, nemam nikakvu korist od toga. Prosto to se dešavalo. Neke stvari su nastavile da se dešavaju i... Ja i supruga smo spavali na jednom krevetu. I odjednom sam osetio hladan znoj. I ono kao da vas neko gleda, da vas neko posmatra. Nisam uopšte znao šta se dešava, ali sam osetio da nešto nije u redu, da me neko gleda. Dugo vremena nisam smeo da se okrenem. Bojazni šta ću videti. Suprugu Gordanu nisam budio. A sam ne smem da se okrenem. I onda sam na kraju ipak skupio hrabrost. Pa sad, šta god da je, moram se okrenuti da vidim, možda i nije ništa. Na moje opšte zaprepašćenje vidim dve siluete kako brzo nestaju, odlaze, kao da ih prozor od naše sobe upija. A treća je stojala i gledala je u mene, na moje opšte zaprepašćenje. Ja gledam u patuljka. Biće niskoga rasta, koji je imalo cilindar na glavi, i moj mali štap i frakić. Tačno onako kako su ga opisali inače u nekim knjigama koje sam i sam čitao. Prva moja reakcija je bila da, Bože, da li je ovo moguće? Međutim, nije to dugo trajalo.
Znači, posle manje od nekoliko sekunda i on nestaje za ove prethodne nekoliko silueta koje sam već rekao da su prošle kroz prozor. Čim se to dogodilo, ja sam onako splahirenim glasom dozivao svoju suprugu. Šta je bilo, šta se desilo? Pa rekao, ono što ću ti ispričati sigurno mi nećeš poverovati. Pa kaže, poverovat ću, zašto ti ne bi poverovao? Pa dobro, rekao, reći ću ti. A kad ti budem rekao, ti ćeš sigurno smijati. Pa kaže ona, reci mi, šta se desilo? Dobro, rekao, video sam patuljka. Prvo njeno bio onako malo kez. Ma ipak si ti to sanjao. A rekao, Goco, veruj mi. Časnu reč, ako trebaju djecu da se zakune, rekao da nisam to sanjao. Video sam patuljka. I video sam i nekoliko pre tog što sam video javno, da sam neke siluete kako samo nestaju kroz prozor. A jednog sam uspeo da, tako ja sad narodski kažem, uhvatim na delu. Uhvatio sam ga na delu, odnosno video sam ga tako kako on izgleda. Moja druga situacija, odnosno susret sa patuljkom, tačnije rečeno sa leprikonom, je bila u stanu koji smo već opisali, odnosno to je starinskoj kući, gdje smo stvarno najviše doživjeli tih, da tako kažem, nekih nadprirodnih pojava. To se desilo isto jedne večeri. Svi su spavali čvrsto, vidim i ja, i Gordana, i deca. Opet me je nešto probudilo, znači iznenada. Trgao sam se. Kao i prethodne situacije, bio sam okrenut leđima ka zidu. I oblio me hladan znoj. Počeo da neki način krv da mi se ledi u žilama od straha. Nisam znao šta se dešava, ali znam da me nešto posmatra. Krenuo sam se naglo, znači bez nekog velikog sad straha, jer sam se već suočavao sa nekim tim situacijama. Sad sam već to nekako prihvatio kao nešto normalno, iako to znam da je to paranormalno. Okrenuo sam se i na moje zaprepašćenje opet vidim malo biće, tačnije rečeno patuljak, leprikon. Taj patuljak, taj mali čovjek, bio mnogo drugačiji od onog prethodnog kojeg sam video u onom stanu od kojeg smo pobegli glavom bez obzira. Taj patuljak je bio mnogo drugačiji u smislu samog izgleda. Izgledao je kao cirkusant, kao čovjek, mali čovjek obučen u cirkusantsko odelo, sa šarenim crveno-zeleno-belim čarapama. Moje šiljate uši, moje kao zeleni šešir, zeleno odelce, lepo skrojeno odelce. I gledao me nepomično jedno 10 sekundi, ja sam gledao u njega, on je gledao u mene. Znači, nisam ja mogao šta da kažem, niti on šta govorio. Kada sam ja samo jedan korak napravio da ustanem iz kreveta, on je trčao, ali ne prirodno, nego unazad.
To je neki nesvakidašnji događaj koji ne mogu da objasnim. Da neko beži unazad, on je trčao unazad. I kao da se neko, kao kad neko skače, ono skok u vis, pa se baca unazad. E tako je on skočio i nestao u zidu. Ali kažem, kod kaljave peći se to sve odigralo. Znači, sasvim totalno se razlikovao od onoga, izgledao je malo drugačiji i po izgledu, a i po oblačenju. Čudne susrete sa patuljcima Tibor i njegova porodica dovodili su u vezu sa istorijom grada Sirmijuma, na čijem se tlu danas nalazi Sremska Mitrovica. Njegove sumnje išle su ka tome da je baš u njihovom dvorištu zakopano blago, jer građani Sirmijuma su imali sve sem mira. Svo blago koje su posjedovali moralo je negde da ostane. S obzirom na činjenicu da ga niko nije našao, jedino objašnjenje je da je ono i dalje tu, skriveno od svih. On se setila još jednog detalja da su tu po zidovima bile neke, da li freske, zidovi su bili u jednom delu kuće oslikani freskama i neko je naredio da se one prekreče. I to mi je bilo čudno u vezi kuće. Kada se sve to izdešavalo sa paljtuljcima, palio mi se iznenada kliker u glavi i setih se, pa Bože, pa ja sam čitao Treće oko i tu sam našao sve o njima. I kakvi sve postoje, i kakve vrste postoje, i da ima i dobrih, i da ima loših, i da ima irski patuljaka, i kakvi sve ne više. A sjetio sam se i Gordanine priče, kada mi je ona rekla da jednom kad se vraćala kući, da je čula nakovanj u dubini, kako neko udara snažno u taj nakovanj. Meni ne smeta ako neko nešto mora da radi, ne znam, možda i da cepa drva ako je zimi, što nije bitno, mislim. Ali, ne znam nikoga ko udara u nakovanj, to dobro. I kakav nakovanj. A znam da u bašti, znam dobro da je zvuk dopirao iz bašte, a u bašti nema nikakvog nakovanja. I onda sam se setila onoga što mi je suprug rekao da je tu video, kako kaže, patuljke, odnosno, to su leprikoni. A kaže, irska legenda, odnosno, još po keltske legendi, da se oni javljaju na mestima gde ima nekih dragocenosti. Što sam povezala nekako sa tim nalazištem, jer tu su ljudi zaista u blizini nalazili svašta nešto vredno. I onda sam se setio baš upravo priče iz Trećeg oka. Kažu da ima izvesnih patuljaka, kada čujete, kaže, da udaraju u nakovanj, to je znak da tu, na tom području, najverovatnije ima nekog blaga, zlata ili šta li već, neke dragocenosti. A po legendi, tog patuljka treba da ščepate nekakvim džakom, da ga uhvatite, da ga nek puštate, da vam ne pokaže gde je blago. Da, sam se uhvatio za glavu i pomislih, o Bože, pa što ga nisam uhvatio. Međutim, u strahu su velike oči, on je, šta znam, pomislio da će se nešto desiti ili ne znam, ili njemu od straha, ne, jednostavno. Čovjek u tom momentu, kada mu se to dogodi, tako neka pojava, jednostavno se prvo parališe, pa posle razmišlja šta je trebalo. I ja kažem, to može biti samo leprikon, ništa više. Znam da sigurno niko nije bio tu, ali je neko lupao. Znači, definitivno mi je bilo u jednom trenutku žao što sam se uplašio ja njega, on mene, mjesto da sam potrčao, da sam uspeo da ga uhvatim, ali, nažalost. Najveći stres Gordana je preživljavala usled prisustva devojčice koja je kroz kuću šetala u beloj haljinici. Znam da će zvučati čudno, ali ja sam imala nešto konkretnije od...
mimo tog glasa, ja sam stalno pokušala da povežem neke stvari, da saznam ko je bila devojčica koju sam ja par puta, da tako kažem, videla svojim unutrašnjim vidom, kako se to kaže, ili kada zatvorim oči. Predamnom protrčava devojčica nekih 10-11 godina. Sitna, plave kosice tako dolde, sa malo loknica, mršava. Pamet nešto, da nije, prosto mi je strašno to da kažem. Onako samo protrči i ode u tu sobu u kojoj smo doživjeli taj susret s duhom, tu da protrči i nazad i onda opet se vrati i nestane. Ona protrči u nekoj haljinici, onako, ona je bosa. Da li je ta devojčica, da li je to možda duh devojčice? Ja sam se nekako zaprepastila, setiš se, kažem, tih kostiju, kažem, ono, da li možda ona bila neka žrtva u toj kući? Prisustvo nečega ili nekoga članovi porodice povezivali su sa činjenicom da je ta kuća za vreme Drugog svetskog rata zapravo bila bolnica u kojoj su lečeni ranjenici, od kojih su neki i umirali. Ali prosto neke duše traže svoj mir. Ali mi je nekako... Sve mi je ovo što smo doživjeli bilo nekako jezivo i strašno i sve, ali ta devojčica... Nekako mi je bilo žao nje. Imala sam utisak da je ona doživjela nešto strašno na tom mestu. Ili u dvorištu, ili tu negde. Par puta sam je doživjela. Doživjela sam to njeno trčkaranje po sobi potpuno otvorenih očiju. Sad ugasti, a zaista, a kad je nešto istina, meni do suze na oči. Ja sam stvarno tu očicu doživjela. To je sigurno zato što su nam gazde takve kakve jesu. Deca su nam bila mala i to je meni kao delo, kao neki glas razuma da mi više ni časa ne ostanemo ovdje u tom stančiću. I tako smo mi uradili. Postupili smo upravo onako kao po tom nekom upozorenju da mi više ni časa ne smemo ostati u tom stanu. Sasvim nekako kuća posle svega toga bila jeziva. Morali smo pod hitno da nađemo neko drugo mesto za stanovanje, bez obzira na sav komfor, jer ipak previše tu bilo nekih mističnih stvari, znači previše neke jeze groze. Meni je to bilo ono... Pa, mislim, ne znam kako biste vi reagovali kada biste čuli da su u glavu dobu neko doziva po imenu. Iskreno, kuća je bila jako lepa i na baš prometnom mestu, ali meni se zaista nije svidjelo to što se izdešavalo u toj kući, tako da ja sam iskreno jedva čekao da se ocelimo. Deco, nemojte ništa da se brinete. Sve će biti u redu. Važno je da su mama i tata uz vas. Odlazak iz uklete kuće bilo je jedino rešenje.
Oko toga su se složili svi članovi porodice. Donevši čvrstu odluku, kuću koju su smatrali ukletom, napustili su iste večeri. Posle svega toga, mi smo se preselili. E sad živimo u ovome stanu. Napokon, oslobođeni od svih tih stvari, ovde se više ne dešavaju takve stvari. Sad živimo jednim zaista mirnim životom. Zaključili smo da je odlazak kod tate najbolje rešenje. Bar da pokušamo da odemo na neko mirnije mesto i da ostavimo tamo stvari da budu onakve kakve jesu. Jer mislim da nije nikom suđeno da tamo više ostane. Da bilo ko da stanuje. Jer mislim svako ko bude doživeo jedan takav susret da će otići glavom bez obzira. Nakon svega što smo imali priliku da čujemo, svaki komentar je suvišan. Ipak, ovo je samo jedna od priča o čudnim pojavama sa ovog područja iz Sremske Mitrovice, odnosno rimskog Sirmijuma. Doviđenja, doviđenja, dragi prijatelj, sad vreme je da odemo, ali hej, kažem ništa za to.